Fine? Zašto si u kurcu? Zašto ne izlaziš iz sobe danima? Ajde. Noge mi jako smrde. Razumijem, ali to nije rješenje da danima ne izlaziš iz sobe. Pogledaj se. Ne mogu više, tata. Ne mogu to izdržati, hoću umrijet. Molim. Šta to pričaš, Fine? Ne možeš tako. Mi smo Srbi. Stoga ne može nas neki mali smrad spriječiti da nastavimo živjeti. Ajde izađi iz kuće. Baš neću izaći van. Neću izaći. Ne mogu, sve je propalo. A da još jednom doneseš lavor da probamo zajedno istrljat. Još samo jednom. Znaš da neće moći. Probali smo to 1000 puta. Ali nijednom nije upalilo. Vragu i sve. Ne možemo više ovako. Ajmo se ubiti. Ajde idemo. To bi možda bilo i najbolje. Imam jedan strik. Ajde, prvo ću ja tebe ubiti. Maš ti mene ubiti. Moj Slobodane, imali smo naporan dan, pa mogli bi se malo nagraditi. Pa ćemo na kure otići. Pa to sam ti taman mislio predložiti. Ma jo, kakva je ova muzika glupa? Sad ću ja prebaciti. Slušaj. To je dobra. To je prava. Gdje ima džeba za kupit CD takav, a? Ajde reci mi, nemoj. A jebote, nikad ne bi rekao ništa. Reci da ima CD za kup. Plaću ti kurva, ajde, plaću ja danas. Dobro. Ako ćeš platit kurvu, može. Evo, ja ću ti ga pokloniti. Nosi moj CD, boli me kurac za njega. Lijepo sam se. Majko moja, šta je ovo? Jo, šta je to? Ti stisni subscribe. Brzo, ovaj gore video. I to ovo dolje, sve, stić sve. Nećeš u gas račune bježi. Brže, pući ga.